menadžer hoće gleda da igraš da radi. Odmori Nemanja, odmori. Nemanja, pa nisi ušao. Ovo pošalješ menadžer. Možeš ti ga da ofokrti. Fokr podunavac kolegi, pomoć ovdje. Ajde, ići, ne mogu da povodam. Ajde, napred, pa ne možeš sada začekati loptu. Ko će igrati finala Ligi šampiona? Ajde, Zile, napad. Ovo ide na YouTube, zvaće Nikola, neće tebe. Ko na birovu? Ajde, vračaru. Tvoja tarla. Jebem te ovako! Lopaj ga! Ovo je promašaj godine. Evo, vrati, stigu ugalj. Ajde Messi bre, daj loptu. Evo ga me, ajde Messi. O, mamicu ti jebem onu gladnu. Evo, brate. Dodaj meni, dodaj. Vrati se, dodaj meni. Ajde, jedan stvarno. Ajde, ne može. Ne nemoj ni desno, ne nemoj ni napred. Ajde, levo. Šta je ovaj faul bio? Vidi ga se. Sad! Malo te. Messi! Vi vidite tog Messija, da, gdje si Messi? Javi, reci nešto, Messi! Messi! Ajde, Messi, reci nešto. Evo, pogledajte tu karikaturu od čovjeka. Ajde, Peki, ajde Messi! I Messi, kakva izmjena! Dvostruka izmjena! Gle šta to. Kreni, ajde, nemoj. Sad će to ti da pokaže. Ajmo, Žile. Žile meni. Ovdje ima i Japanac. Daj tamo Suzukiju, to. Toti, uzima loptu. Ovo ide ko da ide u Ligu šampiona. Ovo je nema pojma, ne zna šta je fudbal. On bi za njega on radi igra se. Ajde, ne mogu ti šopati. Malo te vozi. Ajde po loptu. Ajde, ajde, koncentriši se, ajde. Umreći na terenu. Znaš kako sam zove? Šta mi je snimao? Marane, znaš kako se zove? Lažić. Lažovčina. Ajde. Šta da gledam? Vidi nam. Daj, nemoj da štatio više. Rosa! Gledaj šta radi, brate. Voda i Iva. Klizaj Messi! Klizaj! Evo, I gotovo pića. Da pauza je glavno. Pauza.
Svi mi. Igre mlade, stidi se pomrači. Ko ti? Ma nije on majmun, on sam tako češ. Šta se svađate? Gledaj šta Nikola, oko ragbi. Oko ragbi. Gledaj šta ćete uraditi, imate udari lav. Gledaj ovo. Vidi ga! Jesi video? Ovo je bilo malo. Si vidio ovaj mene nabode lav. Nabodete, bravo, nabodete. Tebi je na kolac. Na magazike. Ni moja od makazica. Omašuje se ogo. Za malo. Stefan Čojčić omašuje se ogo. Ide Nikola i... Bravo Messi, bravo majstor. Messi, testo. Bravo, pero. Vidjeli ste ovaj potez ovog mladog igrača? Juju, kompresija. Aj u tapavicu. Neko će smijati, znam. Ne kuđe ona babom, da se ne manje. Ajmo, kreni! Zašto to neći da ti kreni? Zato ti samo misliš. I go! Kakav je to bio projektil, zemlja, vazduh, zemlja. Nemanja, aj nazad, ispoj si kao iz brzog voza. Ja ne idem možda. Vidim ja. Ali to vole! To sve Pa dobro brate, podrašte, ali ne igraš finale sa svog prvenstva. Taj srednji malo nameđati nek češe. Levo tamo ruku, malo brže ti češe lanac. Evo napred. Idi kući, jebut. Sada njega Dejane, polomi ga, ajde. Pa nemaš mu nogu uboti! Ali on igra finale sa svog prvenstva, uživao se čovjek. Bravo majstor. Šta malo tebi skinu? Pa skinu on tebi. Skino je on tebi s glave. Da s nogi isto. Ideš u pičku mađeri. Sada njega. Pizinci! Daj me nije pipno. Si čorov. Udario me po nozi. Ja, kakva si pip, daj malo možeš. Ja lopta je. Kako stimaš? Dejane! Ko je Dejan? Ako si krenuo na nju. Jer veliki malo. Tapavica! On mora sve sam, ne boj. I da će biti gol i Dilaj! Ništa. Ju, burger.